Dobar dan, dobrodošli na video serijal koji govori o prvim osnovnim koracima za razvoj Herbalife poslovne karijere. Ovo je video broj 4 koji govori o regrutaciji i zašto je regrutacija važna. Osnovna stvar za svakog novog člana Herbalifea jeste da razume koncept kako izgraditi poslovnu karijeru u Herbalifeu i kako je moguće da Herbalife totalno promeni život. To se jedino dešava na osnovu razumevanja regrutacije i korišćenja regrutacije u svakodnevnom radu sa ljudima. Šta hoću da kažem ovime? Herbalife je nastao sa jednom idejom. Sa idejom da ljudi žive i osjećaju se zdravije i bolje. Najosnovnija stvar jeste da mi kao kompanija omogućavamo ljudima da se osjećaju bolje, izgledaju bolje našim konceptom doručka i korišćenja samih proizvoda, ali da i onog kog ne zanima biznis i izgradnja biznisa ima priliku da taj doručak plaća 0. Da nema nikakvih troškova za doručak. Znači, neko ko nije ambiciozan, zato što mi imamo politiku funkcionisanja da se rezultati plaćaju, zadovoljstvo sa proizvodima plaća i preporuka proizvoda plaća, kada neko da 3, 4, 5 preporuka shodno broju proizvoda koje on sam koristi, može da ima besplatno korišćenje proizvoda. I ta ideja dugoročno da doručak može biti zdrav, bez troška, sa 0 plaćanja, je ideja osnovna Herbalifea. I mi to smo dužni da svakoj osobi koja uđe u Herbalife objasnimo. Znači da samo korišćenjem proizvoda, preporukom nekoliko ljudi koji će koristiti proizvode oko nas, mi imamo priliku da koristimo proizvode besplatno dugoročno. I gledajte sad ovo, besplatno dugoročno, šta to znači? To znači ako danas u nekoj velikom lancu gde kupujemo proizvode, recimo, ne znam, Lidl nek bude ili Maxi ili za neke Spar, za neke koji žive u inostranstvu, znači, zamislite da mi mesečno toj kompaniji dajemo 100 evra. I mi sada tih 100 evra ne dajemo toj kompaniji, ne dajemo više ni Herbalifeu, nego naši klijenti nam daju razliku i mi za tu razliku kupujemo 100 evra doručka Herbalifea. Mi znači da automatski od naših zarade koje smo imali ranije imamo 100 evra mesečno. 100 evra mesečno puta 12 meseci je 1200 evra. 1200 evra može da bude čak ne samo letovanje, nego letovanje i zimovanje. Može da bude telefon, može da bude kompjuter. Može da bude puno stvari koje će u ovom trenutku promeniti život na bolje. Svakome. Ja sam siguran da svakome 1000 evra menja život na bolje. Nije važno gde će se taj novac iskoristiti, ali 1000 evra je 1000 evra. I niko nije imun na ekstra 1000 evra. Sada, ako je neko ambiciozan i neko želi više, onda mora da razume maloprodaju i regrutaciju, da je to zajednički koncept. Ideja Herbalifea je imati 20 kupaca, sa 20 kupaca zarađivati 800.000 evra mesečno svugde u svetu, jer 20 kupaca je nešto što čovjek može da zadrži, ali sa 20 kupaca i 800 do 1000 evra siguran sam da se svi slažemo da čovjek se neće obogatiti. I najbitnije da ne može da ima slobodu. A Herbalife poslovna karijera daje najveću vrednost, to vam tvrdim iz 10 godina ličnog iskustva, imanja para i imanja slobode, koja ima najveću vrednost. Sad, kako se kupuje ta sloboda? Regrutacijom ljudi u biznis. Onih, naravno, koji će želeti da imaju 500.000 evra ekstra godišnje, oni koji će hteti da imaju 5.000 evra godišnje, oni koji će hteti da imaju 10.000 evra godišnje. Jer mi smo u network marketingu, u multilevel marketingu. I važno je da idemo na događaje, da bi razumeli marketing plan malo bolje.
Sa druge strane, važno je da pozivamo ljude na prezentacije koje govore o marketing planu, koje govore o poslovnoj mogućnosti. Jer gledajte, svi smo mi različiti, a Herbalife upravo jeste skup različitih ljudi koji imaju istu misiju i koji tom misijom šireći je lokalno, regionalno, nacionalno i globalno zarađuju više novca. Herbalife kao kompanija će uraditi svašta za nas. Nove proizvode, regulative zakonske, marketinške stvari, različite promocije, ali Herbalife neće nikad da poveća bazu kupaca u nekom gradu. Baza kupaca u nekom gradu ili selu jedino mi povećavamo. Mi, nezavisni Herbalife memberi, nezavisni Herbalife članovi, mi poslovni partneri kompanije. Jer gledajte, svako od nas kada je kupio licencu, on je kupio ekskluzivitet licence za distribuciju Herbalife proizvoda. I on je otvorio svoju franšizu. I izgradnjom svoje franšize ima mogućnost zarade ekstra novca. Daću vam jedan primjer da razumete malo ovo oko franšize malo bolje sa nekim klasičnim poslom. Gledajte ovako. Mi otvorimo jednu radnju, recimo, nek bude veliko nešto, McDonald's. Kupimo licencu od McDonald'sa, radimo na određenoj lokaciji, imamo kupce na toj lokaciji, nek bude njih 20 i mi dobro radimo tu. Mi sada želimo taj posao da povećamo kako bi zaradili više novca. Mi ne možemo na toj istoj lokaciji da imamo više kupaca, jer određeni broj ljudi funkcioniše na toj lokaciji i određeni broj ljudi dolazi na tu lokaciju. Jedina opcija za naše povećanje posla je druga lokacija. Da li se slažemo? Slažemo se svi. Ako mi otvorimo na drugoj lokaciji, povećat ćemo zaradu. E sad, kako to funkcioniše u Herbalifeu? Funkcioniše tako što mi imamo našu lokaciju, ceo svet, da izgradimo sopstvenu bazu kupaca od 20, održavamo tu bazu kupaca od 20 i onda kada imamo neku drugu osobu koja nešto malo više zanima ili mi sami imamo želju da pronađemo osobu koja nešto više želi, onda imamo priliku, zato što radimo na povećanju obima Herbalifea, da zaradimo ekstra novac od Herbalifea. Za povećanje posla mi smo plaćeni 5% od prometa te osobe. Na prvu liniju 5%, na drugu 5% i na treću 5%, zato što direktno i indirektno radimo sa tim ljudima. I za sve ljude sa kojima radimo, sa kojima gradimo izgradnju posla, gradimo izgradnju baze klijenata, bez obzira gde su u svetu, nas će Herbalife platiti 5% od prometa. Znači, da uporedimo za ovaj primer, zamislite da otvorite drugu lokaciju, ta druga lokacija funkcioniše, plaća sve svoje troškove koje ima i na kraju vama ostane 5% od svega. Isto je tako i ovde. Nađemo osobu, jer u svakom poslu ljudi grade posao, nađemo osobu, krenemo da radimo sa tom osobom, osoba gradi uspeh, ostvaruje rezultate i onda, zbog svega toga, mi smo ekstra plaćeni. 5% nas Herbalife prati od prometa osobe. E sad, da razumete još nešto u marketing planu i u regrutaciji, ako naš tim ima 200 kupaca, znači da mi imamo prosečno, to je 20.000 evra prometa je na 200 kupaca, jer je oko 100 evra prosek prometa po osobi. 20.000 evra prometa u 3 linije znači da smo mi get team. U marketing planu, kad budete išli na događaje, vidjet ćete ko su get timovi i šta znači biti get team. 20.000 prometa, 5% od 20.000 evra prometa, jeste znači 1.000 evra dodatnih. Znači da ako naš tim svugde u svetu ima 200 kupaca, mi imamo 1.000 evra ekstra zarade od Herbalifea zato što smo radili na povećanju obima posla i regrutovali ljude koji će da imaju 20 kupaca isto ko što mi imamo. 5.000 kupaca je
milionska zarada. 500 kupaca je više od 50.000 evra, malo 30.000, 40.000 evra možda godišnje, ukupno zarade. Tako da su to neke stvari koje možete da razumete kroz marketing plan, kroz događaje kada odete. Kada vidite ljude koji svedoče kao Get Team, kao Millionaire Team, kao President Team, da razumete da Get Team je 200 kupaca, Millionaire Team je 800 kupaca, President Team je 2000 kupaca. Nema limita gde taj broj kupaca može da bude, nema limita gde će se taj broj ostvariti i samo razumite, jedan kupac je negde prosečno prometa oko 100 evra. Pa sad, onaj ko je dobar u matematici, može izračuna koliki je promet, izračunajte, podelite 5% od toga i to je zarada koju svako može da ima regrutacijom ljudi u Herbalife-u i to je zarada koja dolazi ekstra na ovih 800 do 1000 evra malo prodaje. A važno je isto razumeti da dosta ljudi koji započnu biznis, započnu kao klijenti. Ali da bi oni započeli biznis, mi mora da njima predstavimo ideju Herbalife-a. A ideja Herbalife-a osnovna je besplatno koristiti proizvode. Ako ti imaš ambicije za više, ajde onda da dođeš na događaj, da vidiš malo više kako možda zarađuješ kroz Herbalife više i kako Herbalife promjenom tvog doručka tebi može totalno da promeni život. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan, nadam se da nešto od ovih informacija moćete da iskoristite u vašoj Herbalife karijeri i molim vas pogledajte sljedeći video broj 5.